Ovako je sve počelo. Stotine prijava, hiljade snova i samo jedan cilj. Stati na veliku scenu i pokazati da baš ti imaš X faktor. Nije mala stvar. Hype zvezde od svih sličnih formata izdvaja činjenica da nema starosne granice, što dodatno potvrđuje da hype otvara vrata svima koji imaju talenat i hrabrost da stanu pred kamere. Dođi napred pa da ti dodamo mikrofon. Evo, možeš da uzmeš moj mikrofon da te bolje čujemo. A imamo kod mikrofon. Da. Kako se ti zoveš? Dobro večer, ja se zovem Kalina Meltenović. Htjela sam da vas pitam da li ja mogu da učestvujem u takmičenju zbog godina? Evo, ti si toliko slatka. Ti si toliko slatka i ti si najbolje stilizovan od sve ove kandidate. Evo to. Jesi ti srce moje, koliko imaš godina? Imam 10 godina. 10 godina. Ti si za čaroliju. Ja idem u kor čaroliju, zato što vas prekidam. Ja idem u kor čaroliju. Jesi član si kora čarolija. To znači da dobro. Ajde, otpevaj nešto. Ajde, šta god. Ne spavam sviće, kažu oblačno biće, ja ni jedan oblak ne vidim. Bez veze slušam prognozu, novu grupnu hipnozu, samo da na tebe ne mislim. Mesec u stilu begunca vodi red zbog sunca koje sija kad mi ne treba. Priča se kada ste sami, lakše bude u tami, bez budućnosti i zvukova. Ali vrapci već su pevali tu našu staru laganu. Do juče smo se smejali, sada je kraj. Ali vrapci već su pevali, ta pesma otvara ranu. Do juče smo se smejali, sada je kraj, sada je kraj. Ja moram da ti odgovorim na ovo pitanje koje si... Opet baba lepa, nešto dobacuje. Isčoš. Jesi ti sa tatom ili s mamom došla? Sa mamom. Sa mamom. Ukoliko mama da saglasnost, da. Znači ti si prošla na audiciji, prošla si na ovom, kako se zove, glasanju kod publike i tvoje pravo da ostvariš kao i svaki drugi takmičar. Tako da, nemam šta da ti kažem, srećno na takmičenju i to je to. Evo i Boki i ja smo se složili da se ne slažemo. I ja se slažem sa Miroslavom, ne slažem se da se devojče takmiči sa ovakvim kandidatima, ova devojka... Mislim tog uzrasta, pre svega. Ja se ne slažem da bude deo ovo takmičenja. Ipak je ovo dete koji ima 10 godina, mislim da apsolutno nije za ovaj tip show program. Ona je prošla na audiciji, prošla je na glasanju, znači glasanje je bilo, prošla je na audiciji, mi nemamo pravo nikome da zabranimo da se ove propozicije su takve, znači da i deca od, mislim da je od, ne znam, koliko tačno, 10. Nemamo, Boki i ja, nameru da obaramo propozicije i mi samo izražavamo svoj stav. Morate vi da ga prihvatite. Apsolutno, ali ja mislim da je ova devojčica, da je ova devojčica svakako pobednik, realno, ona je stvarno toliko slatka, ali nikako je neumesno da se ova devojčica, to je nefer takmičenje, realno. Evo, Boki, imamo iz produkcije nam javljaju da ima još dece koja su prošla, oni idu u revijalni deo. Ona je mlada, ima 10 godina, deca od 10 godina se ne takmiče u takve stvari. Ima još deca koje lepo pevaju, ova mala peva sjajno i ona će sigurno biti pevačica i to, i pobedit će u nekom takmičenja, ali ona ima 10 godina, ona će biti svi u revijalnom delu, ima mnogo dece još koji će doći pevaju i oni će biti, njima će biti bolje nego ovim kandidatima koji se takmiče i možda neko od njih ispadne pa ne budu u sledećem krugu. Ove devojčice će biti u svim krugovima do finala, će biti i pevati u svakoj emisiji. To je poenta priče. Od prvog takta
do prvog aplauza. Svaki korak je važan, jer upravo ovde počinje put ka zvezdama.